Kad je teško, šejk. Tako nas je vadio iz ponora bankrota 2014. Sad je teže, ponor je dublji, a ide zima. Novu milijardu su nam gotovo poklonili. Vratit ćemo kad budemo imali. Iz Emirata nasmejana lica i gotovo promotivni spotovi u kojem samo nedostaje simpatična službenica iz reklame za banku da saopšti slogan. Tu smo, samo za vas. Kupite ogrev ili igračke unucima. Život na kredit da se plati struja, ona iz uvoza, jer svoje više nemamo. Kako smo se za 10 godina zadužili duplo, pa je i prag od 30 milijardi davno pređen, Jasmina Dobrilović. Nije prvi put da finansijske probleme rešavamo vikend posetama raju u pustinji. Kada god je teško, mi možemo da se oslonimo na Emirate. Tako smo se sada još jednom oslonili u vidu pozajmice od 1 milijarde dolara, koje će Srbiji, Ujedinjeni Arapski Emirati, dati uz, kako čujemo, povoljnu kamatu. Jesu li to fantastične vesti za građane? Pa ne možemo reći da je bilo koji kredit fantastičan, jer to znači da smo primorani da se zadužujemo. Posebno ako imamo u vidu da je za manje od mesec dana se Srbija sa ovim kreditom zadužila 1.690.000.000 evra. Samim tim javni dug će preći 33 milijarde evra. Jasno je da javne financije nisu ni stabilne, ni snažne. 1.690.000.000 evra znači 750 evra u svakoj porodici smo se mi zadužili u samo mesec dana. A zaduživali smo se i brže, i jače, i bolje. Za 10 godina dug je tako uduplan. Srbija od neke 2000, od početka krize 2009, ali da kažemo da je tad bilo opravdano, nije vratila suštinski ni jedan evro kredita. Ona se uvek zaduživala da bi vratila stare kredite i finansirala neki deficit ukoliko je bilo deficita te godine. Možda izuzetak bila nekad 2017-18. godine, imali smo suficit budžeta, ali u svim ostalim slučajevima kad smo imali deficit, mi smo se zaduživali da vraćamo kredite. Takođe, veliko je pitanje kako međunarodni financijeri vide našu ekonomsku situaciju i dalju sposobnost da podmirujemo svoje obaveze. Da li nema drugih opcija za zaduživanje kada se poseže za ovakvim bilateralnim dogovorima? Ovo jeste niža stopa nego što je to, to trenutno na tržištu, ali je ovo generalno posmatrano kap u moru. Jer suštinski nas sledeće godine čeka jedno 5 milijardi refinansiranje kredita koji dospevaju, pa sledeće godine još toliko, pa verovatno i neki deficit umeđu vremenu, tako da ova 1 milijarda će biti možda dovoljna da se premosti nekoliko meseci tokom ovog zimskog perioda, možda malo uvoz struje i tako dalje, ali onda na proleće nas već čekaju novi krediti i novo zaduživanje. Kredit u ovom trenutku ima povoljniju kamatu nego što bi Srbija mogla da se zaduži na međunarodnom tržištu. Ali ono što ne smemo da zaboravimo, da će sa ovim kreditom Republika Srbija dugovati Ujedinjenim Arapskim Emiratima preko 2,5 milijardi evra. I drugi poslovni aranžmani sa partnerom iz Emirata već su dovodili Srbiju u nepovoljan položaj. Kome smo već poklonili i nacionalnu kompaniju i 2 milijarde evra vredno građevinsko zemljište u Beogradu na vodi i preko 500 miliona evra vredno poljoprivredno zemljište u PKB-u i vojvođanskim oranicama. A počelo je od Wunderkinda sa Yale-a. Ako ga se još neko seća, kada je gotovo identično te 2014. kao Vučić ove 2022. govorio o milijardi spasa iz Abu Dabija. Da nismo dobili ovaj novac, to jest, mi bismo svakako morali da se zadužimo za ovaj iznos. Uslovi pod kojima bismo se zadužili bi bili negde između 6-7% sa sličnim ostalim uslovima ukoliko bismo to radili na 10 godina. To znači da na godišnjem nivou mi štedimo oko 40 miliona dolara sa ovakvim uslovima. To je 30 miliona evra. A ukupno za 10 godina to je oko 400 miliona dolara. U današnjem novcu to je bukvalno kao poklon. Kao da je neko dao, izvadio iz džepa i dao 300 miliona dolara Republici Srbiji. Ljudi u Srbiji treba da znaju da nikada ništa ovako povoljno nismo dobili ni od koga, od svih naših silnih prijatelja, nikada nismo dobili ni jedan zajam koji bi bio ovako dobar i pod ovako povoljnim uslovima. I nešto manje od 10 godina kasnije poklonu se u zube ne gleda. Međunarodne financijske institucije kada daju pare na zajam, pitaju i kontrolišu kako ćete ih potrošiti. Lakše je uzeti kod brata šejka
i koristiti ta sredstva, on vas ne pita kako ćete da koristite, nego sada da uđete u neki aranžman sa MMF-om ili sa nekom međunarodnom finansijskom institucijom gde vam ona ipak daje neke uslove. Mi u ovom trenutku imamo labilan, odnosno takozvani aranžman ispred ostrožnosti sa MMF-om, sad se zove nešto malo drugačije, ali ukoliko uđemo u standby, odnosno ukoliko uđemo u pravi aranžman sa MMF-om koji bi nam dao neki kredibilitet za bolje zaduživanje, to bi značilo verovatno i restrukturiranje tog EPS-a, restrukturiranje tog Telekoma i neke druge bolne stvari koje vlast u ovom trenutku prosto ne želi da uradi. Do kada će nam potrajati ovaj poklon i kako će se rupe krpiti na proleće? A ako bude i nekih izbora, makar gradskih, treba će još novca da se baci iz helikoptera kroz jednokratnu pomoć, veće penzije i anesteziranje inflacije. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.